o uticaju soje na zdravlje i može li se jesti jedan obrok dnevno sa njom? Može da se jede jedan, može dva, može tri. Nikakav nemaš te. Nemaš nikakav problem. Ljudi koji jedu velike količine soje u zemljama koje sam upravo spomenuo, nikakvih strastnih tegoba nemaju zbog soje. Znači, ljudi. Samo soje. Ja skoro sam... Mislim, ono što ne preporučujem, to je soja sos. Znači, soja sos je pun pojačivača ukusa koji se zove monosodium glutamat, koji je monosodium, koji je eksitotoksin. Znači, otrovna draživanja. Znači, soju sos ne preporučujem. Ali soju u ljuspicama, u komadićima, u šniclama, slobodno konzumirajte. Znači, što se tiče pašteta od soje, oni su puni hemije, to ne preporučujem. Najbolje da sami napravite paštetu od soje. Možete da pravite sojino mleko. Ne preporučujem sojino mleko iz tetrapaka, jer je puno hemije. Ne preporučujem. Imate jednu mašinu za pravljanje mleka, biljnog mleka, ima da se kupi na internetu. Znači, to možete da kupite, stavite soju u zrnu, sipate vodu, kliknete dugme, za 20 minuta imate mleko od soje. To je najbolja stvar, najbolje mleko može se pravi od pirinča mleko i od badema i od drugih biljaka. Znači, biljno mleko, to je ono što preporučujem. I sojno mleko tako, ovo iz prodavnice ne preporučujem. Znači, ljuspice, komadići, šnicle, može bez problema se jede. Paštetu morate sami da pravite. Ove paštete što se prodaju, to ne preporučujem. I sojno mleko koje se prodaju u tetrapaku, ni to ne preporučujem. Ja to ne koristim. Ja koristim sojine šnicle, ljuspice, komadiće, tako povremeno. Ne koristim svaki dan, nekad i koristim.